Krenut ćemo prvo nekoliko primjera koji vam prosto daju ideju. Neke sam ja gledao od nekih drugih trenera, ali normalno da sam uvek uklapao u neku svoju ideju i gledao da moja filozofija ne bude nešto što niko drugi ne radi, nego jedan prerađen sklop i sinteza odabranih stvari koji imaju neku logiku i koji imaju za cilj da proizvedu određeni način igre, a pre svega da razviju igrača. Znači, jedan na jedan sa restrikcijama. Ono što jako volim, ko je napadač od vas dvojica u startu? Dobro. Jedan trener neka bude ovdje pomoćni igrač. Daj mu lopta, daj napadaču, neka lopta kreće od uručenjem od odbranbenog igrača. Ovaj nema dribling. Nije ograničen broj lopti koji dodaješ treneru, znaš. Ti daješ loptu tu, pokušavaš da otvoriš dupli pas, čitaš odbranu, ako je odskočio, vraćaš se nazad. Treba da uđeš u kontraritam. Naprimjer, Dražen Petrović pokojni, on nije bio brz igrač, ali je imao kontraritam. Odbrana ide polako, on ide brzo. Odbrana ide brzo, on ide polako. Odbrana ide levo, on ide desno. Odbrana ide desno, on ide levo. Skočila je odbrana, on je na zemlji. Odbrana pada u kontraritmu je od njega. Znate, možete koristiti one trikove da pustiš novac pa da proba da uhvati, da shvatiš šta je brzina reakcije, jer odbrana uvek kasni za napadačem koji reaguje. Ajde sad ti probaj, znači, lakše je obići igrača bez lopte nego sa loptom. Dodaš loptu i probaj da ga utrčavanjem, ili ako brani utrčavanjem izlaskom, nazad otvori šut, ili ako se zaleteo ponovo lopta, pa gledaj na drugu stranu, utrčiš iz nekoliko puta da se oslobodiš i da dođeš do otvorenog šuta bez driblinga. Nije ograničen broj ovih dodavanja. Jeste. Lopta je kod odbrane data. Dobro, nije loš. Znaš, još si mogao da kad vidiš da je otvoren šut, ako on ide polako, šutni, znaš, ali ako vidio se zaleteo, finta, dodaj, pa mu napadni prednju nogu i bez lopte, razumeš ga, ponovo pretrči. Kad si ga pretrčao, uđi u njega u kontakt, ako si ga pretrčao, uđi u kontakt, ako si ga pretrčao s ove strane, gledaj, na dupli pas, uđi ovako u kontakt, znaš, s njim zagradi se, a još jedno da probamo. Ponovo, gledaj koš kad primiš loptu, tako, kontakt, tako, još jače u njemu, dobro. Sad, kad je u pitanju ova igra, da se odmah zadržimo na igri bez lopte, pa ćemo da vidimo posle kako je, na primjer, razvijam u nekim drugim situacijama, je da imaš jednoga, doista ti da budeš napadač, ali napadamo po celom terenu. S time što je sad, dođi, daš mu loptu, dobro. I sad, gledaj, vi radite trku do onoga koša. Možda bude i drugi trener tamo u visini penala, ti si ovdje u visini penala. Daš mu loptu i pazi, to je, on ima jedan metar prednosti, a on kreće leđima, a ti licem. I ti moraš u startu da ga pretrčiš. Znači, strašno su važna ta prva tri koraka. I ako ga pretrčiš, traži loptu tu, ulazi u kontakt, ako je stigao onog momenta, kako te on stiže, ti ponovo ovde, pa iz 3-4 puta uvek on ima poziciju da je leđima okrenut poziciji koju brani, a ti licem, i gledaj da ga u startu stalno pretrčavaš. Znači, tamo kad si ušao u postavljeni, nisi stekao neku prednost kroz ceo teren, nego igraš na jednom košu, onda igraš kao što je on igrao malo pre ovo jedan na jedan. Ajde. Start. Start! Ne. Start! Vidi. To je ono kad radite tehniku. Znači, igrač je u niskom stavu. Kako dodaje loptu, ne ispravlja se, nego startuje tog momenta zajedno sa loptom iz niskog stava, startuješ i gledaš da pretrčavaš igrača. I čitaš njegovu reakciju na tu tvoju poziciju. Pretrči ga, gotovo, ubrzaj sad, još u njega ide. Dobro, kad ideš na dvokorak, idi ti u kontakt, ti traži kontakt, uđi u njega, napadaš
napadač mora traži kontakt i s tim kontaktom daj koš. Dobro. Treba mi jedna trojka u liniji. Ovde. Playmaker, visoki igrač, krilni igrač. U liniji ste napadači. Ovde je playmaker, isti dresovi. Odbrana, centar je išao na skok i on kreće s ove pozicije. Sine, u liniji rašireno. Napadači, rašireno, raširi, skroz, koristi teren. Napadate na onaj koš tamo. Odbrana, playmaker, brani, stao je na penal tamo. Ljudi, trojica u odbrani. Ajde brže, podigni brže. Drugi dresovi. Ko je playmaker? Ko je playmaker? Stani tamo na penal. Ko je centar? Centar, rekao sam, staneš tamo na čevanu liniju. Ko je playmaker? Stani tamo na penal. Ti stani ovde na ovu poziciju. Centar, tamo na liniju. Trener je ovde sa loptom. To je signal. Napad radi sljedeću stvar. Nema vođenja i nema lopas. Imate prednost. 3-2. Svi krećete istovremeno. Znači ti si bio na skoku. Kreni sa čevanu. Ovo sa ove bele linije kreni. Znači, kako on da loptu, svi krećete, jel? Idete 3-2 i ovaj plus 1 koji stiže. Gledaš odbranu bez lopte, da bi video, da bi znao kad primiš loptu šta ćeš da uradiš. Kad primiš loptu ponovo, gledaš odbranu, nađeš rešenje, radiš rešenje, razumeš? Nemoj da gubimo loptu, ako dođu u situaciju 3-3, tamo svako posle pasa, pogotovo sa kapice, neka utrčava direktno dole pod koš, neka pokušava da pretrči igrača, pa onaj sljedeći igrač, prednja ili zadnja vrata, znači bez lopte, prvo u brojčanoj prednosti da rešimo 3-2, ako nije, ulazimo u 3-3, nema vođenja i nema lopas. Ajde. Čitaj odbranu. Dobro. Još jedno. Posle skoka igrajte do kraja, znaš. I to je jedna od situacija posle skoka u napadu kad je preostalo 14 sekundi da nema vremena za neku veliku organizaciju. Mora da se improvizuje, jel? Čitaj, gledaj odbranu. Dobro. Dobro. Aj samo neka promjene uloge tamo. Jedine ovi što su bili odbrana, neka stanu u napade. Ajde. Ajde. E sad, napadaj 3-3. Utrči! Pa čekaj, čekaj, stop. Stop. Ti si, znači prvo, ti si dao loptu njemu, ali tako? Trebao si odmah da utrčiš pod koš. Odmah pod koš, pa da biraš na koju ćeš stranu. Tamo ili na ovu stranu ovdje. Ti kad si vratio loptu dečku koju je popunio, utrči sa krilne pozicije, nemoj da... Onaj koji doda, mora da se ponudi, razumeš? On komanduje igrom. On komanduje igrom, određuje šta se igra, jebi. Ajde, a ostali čitaju i saglašavaju se. Gledaj odbranu. Tako, bravo. Šutni levo, slobodno, uđi u kontakt, znaš, jedino da ti je on zatvorao levo pa da si promenio ovo. Dobro, gledaj sad. Ono sljedeće što radimo, je, ja to radim sa svim nivoima, je 3-3, stani ovako, jedan izvodi loptu, daj mu loptu. Vi uđite u pressing. Nema lopasa, nema vođenja lopte. Sad vi možete u nastavku da kažete svako drugo dodavanje o zemlju. Da im još, da ih terate da razmišljaju i razvijate kreativnost kod njih raznih zadacima. Znači, radimo 3-3 bez vođenja i bez lopasa, tamo i nazad. Ako date koš, lopta se izvodi iz terena,
i odbrana pokušava da, da ovaj, odigra kontru. Ajde. Dobro, stani, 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 stop, stop, stop. E, znači ovde je vrlo važno da se nauči da se igra u prostoru i da se igra bez lopte. Daj mu loptu. Sad, na primer, ukoliko je ovde overplay pozicija, ukoliko je ovde overplay pozicija, stani u overcine na liniju dodavanja. E sad, fintiraj tamo, štiti loptu. Kako lopta ide na ovoga drugog igrača, ti napravi backdoor. Tako da ovaj igrač koji je primio loptu, koji je primio loptu, odmah bi trebao da ima sledećeg igrača. Da, daj mu loptu, brate. Odmah bi trebao da ima, da gurne loptu i sad pretrčavaš ovoga tvoga, ti pretrčavaš po onoj strani. I opet sad, znači, ja kažem igračima da igraju preko trećeg, znači, dok jedan igrač prima loptu, onaj treći koji nije primio loptu utrčava da od onoga koji je primio loptu odmah možda primi loptu i da, da lopta ima jednu cirkulaciju, da nam je ideja da lopta tamo do one kapice stigne za 4 sekunde. A da, do šuta da dođemo za 6 sekundi, na primjer. Ajde. Ajde. Sine, idi na loptu, demarkiraj se. Uopšte taj element igre, kretnja, u kontakt, bez lopte, da se ide u susret na lopti je vrlo važna i nedovoljno rađena. Ajde. Uzmi jedan trener da sudi. Odmah igraš, odmah, odmah. Ma čekaj, sad ti napada, što šutiraš? Presekli ste loptu, odmah ima, a još jednom krenite beli. Najveća greška u košarci je izgubiti loptu pre šuta na koš. Nemoj da gubite loptu. Igra je brzo, ali ne brzo opleto. Ajde. Trči treći. Probaj, ne dvoje u isti prostor. Ne zatvaraj prostor sa igraču. Pretrči. Treći ne igra. Odmah. Kreće vam. Sine bre, pa uzeo si loptu. Šta mu daješ loptu u ruke? Šutni levo, mali. Odmah, odmah kreći. Pretrčavaj. Jurni pa stani ako, ako nemate koš. Ne dvoje u isti prostor. Ne dvoje u isti prostor. Znači, suština nekog tog kretanja na kraju u improvizaciji i u timskoj improvizaciji mora bude otvaranje prostora i utrčavanje, utrčavanje u prazan prostor. Često radimo ovu vežbu koju ću sad da vam pokažem. To je, na primjer, da odbrana krene sa... Da na, jedna ekipa, beli, lopta kod njega, dođi. Beli, stanite na liniju. Crveni ovde, iz. Iza crveni, beli na liniju. Ajde, radimo kris-kros, na primjer, sa 4 dodavanja, tamo i nazad, da ne padne lopta, i onda kako oni završavaju, playmaker odavde, hvata loptu, iz terena kreće, po celom terenu napada 3 na 3, prvo 3 na 2, probaš da iskoristiš što je on završio u sprintu, ako primite koš, ako primite koš tamo, vraćate se ponovo, znači, uvod je 3 na 0, dve dužine, u 3 na 3 dve dužine, nema izvođenja iza čelne linije ako je dat koš. Ajde biće. Sprint, sprint, budite spremni na start vi. Zaleti se, nemoj da kočiš. Brzo, gotovo. Gotovo. Brzo bre nazad. Vidiš šta šta igrač hoće da uradi. Ode. Gotovo! I ovo je, sad ću vam reći kad završi tamo. Napada igrača bez lopte. Ne, gde ti je procena? Gledaj odbranu, oseti odbranu. Tako, utrčava je dobro. Dobro, finta, dobro. Znači, tamo kad osvoje loptu, to je česta greška da igrači čekaju prvi pas, pa tek on, dvojica čekaju prvi pas, pa tek onda kreću u kontra. Tako on treba se odigrati. Ovde mora jedan da čeka loptu, punim sprintom, drugi čim je skinuta lopta da trči nazad. U 5 na 5 je to pogotovo važno. Imamo po 2-3 igrača koji čekaju prvi pas, pa tek onda krećemo u kontranapad. Ne može kontra tako da se igra. Naravno, lepa vežba i na pola terena, basket 3 na 3, po onim pravilima uličnog basketa doći. Dozvoljen je šut samo sa 3 poena. Nema ovoga driblinga. Ekipa koja je dala koš izvodi loptu iz terena
prvi pas izbacuje na 3 sekunde, 12 sekundi je neko vreme, neka odbrana dobro pritisne, pošto nema driblinga, šutira se samo sa 3 poena, ali nemoj da ne ulazite u prostor ovde kao da je živo blato, nego da bi se šutnuli sa 3 poena, morate da imate igru na 2 poena, razumeš? Hajde. E sad, ako napad uhvati promašenu loptu, on ponovo izbacuje na 3 poena, pošto važi samo 3 poena, a odbrana kad uhvati loptu, otvara kontru napolje i napada na ovaj koš. Ajde do 3 da odigramo, ajde, do 3. 1 poen važi, 3 poena važi 1 poen. Kreći se, ne stoju u mestu. A skočio ti je, dodaj utrčavaj, dobro, ne stoj, ne stoj, gledaj, op. Izbaci napolje, gledaj šut odmah. Izbaci mu na šut kada... E sad čekaj, sad čekaj, sad čekaj. Što mu daješ loptu ovde? Mu se sačekao još jedan sekund da on namesti noge i imao bi šut. A ti onda isprati na skok. Razumeš? Drugo, vi pravite kao blokove. Prvo, nema blok. Crveni, aj crveni neka su u napadu bili prvo. Sad si dodao loptu tamo, jel? Znači, ako praviš blok, daj loptu. Ti ideš na odbranbenog igrača koji čuva ovoga, ideš, gde će on biti kad ti dođeš, zatvori ga, koje je preuzimanje. Otvori se ti dole na zicer, pa pošto ne igramo sad dalje, srči tamo na onu stranu. Ili, možda napraviš, ako vidiš da će oni da preuzmu, da napraviš blok u zadnjem momentu na svom igraču. Na svom igraču da onaj ostane sam. Ili da napraviš fintu bloka pa da utrčiš na onu stranu onda, ali moramo da reagujemo na preuzimanje. Vratit ću se na preuzimanje kao problem u savremenoj košarci. Za napad. Brzo, brzo otvori šut, brzo! Nema se vremena, ej! 12 sekundi. Brzo otvori šut. Otvaraj šut posle. Dobro. Tako, dobro. Brzo izvedi. Ne, ne. Sačekaj, sačekaj. Stop, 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 stop. Može ovako, zavisno, ali ja u principu najviše volim ekipa koja je dala koš da izvodi loptu i da se igra... Naravno, ovo možete igrati samo šut po celom, sa 3 poena na 2 koša. Ajde da samo krenemo, to se radi 4 minuta, ima low pasa, nema driblinga. Samo šut sa 3 poena. Na 2 koša odbrana mora pressing da radi, vrlo intenzivno. Na 2 koša igraš normalno. Preuzimanje kazni, reaguj na preuzimanje. Nađi šut posle skoka. Primi loptu, dobro, nemoj da prednost izgubiš, da namestiš loptu. I vreme, ljudi. Iza čelone, iza čelone. Pressing. Ovo ko radimo iza čelone. Pressing. Driblinga nema, ali ovde ima loba. Gotovo. Pressing, ej! Čekaj, čekaj. Samo šut sa 3 poena, stop. I to je vrlo, vrlo naporno. Trener stoji ispod i pokazuje na koliko driblinga, da, kako je uručena lopta, istovremeno pokazuješ koliko driblinga imao. 0, 1, 2. Retko kad 3, jel? Ako je pokazao 2, ti ne moraš 2, možda igraš i bez jednog driblinga. Ali ne smeš da koristiš više driblinga nego što ti je centar pokazao, trener pokazao. A i moraš da ga isfintiraš da uvek imaš pravo na dribling, razumeš? Nemoj da on osjeti da ti je pokazao trener nulu. Ajde. Sad možda organizuješ ako je dao koš da ostaje isti, na primer, ali menjaš poziciju. Menjaš poziciju. U njega uđi, u njega, vidi, čim si ga obišao, a obišao si ga bio indirektnim korakom, ovde, dođi se,
Znači, ovim drugim međukorakom si trebao da ideš u njega. U njega ti da tražiš kontakt. Aj, promenite odbranu, napad. Znači, da se otvori dobar šut iz broja driblinga koji da trener. Sljedeća stvar, restrikcija, nema šuta iz raketa. Nema šuta iz raketa, raket je pun i moraš da otvoriš. Od polovine kreni 1-1, nema šuta iz raketa. Treba mi jedan treći zagrejan s njima. Ajde. Ne, ne sad, ajde radi to ovo što ti rekao, pusti. Treba mi treći zagrejan tamo, dok oni rade ovo. Ajde. Tu nije ograničen broj driblinga, ne pokazuješ to, ajde. Ajde. Znači, nema šuta iz raketa, odbrana to zna i treba da pritisne da brani šut. Često radim jednu vežbu sa tri igrača, jedan na jedan. Vreme je minut. Ko je bio malo pre u napad? Dobro, ti si bio odbrani, je li tako? Ajde da počnete još jednom, isto tako. Isto, lopta je u odbrani. Da, uručenu loptu, igraš jedan na jedan. Sad, neću ulazim u objašnjenje individualne tehnike jedan na jedan, kako driblingom treba da napada vertikalno, kad je moment promene ritma, znači ne treba da ide levo, desno. Kad se igrač zaustavi, kad se zaustavi, krećeš polako na jednu stranu. On ima dve mogućnosti. Da te pusti u tu stranu, menjaš ritam u tu stranu. Da ti zatvori tu stranu, da ti zatvori, menjaš ritam u drugu stranu. To je moment promene ritma. Kako si završio sa napadom? Trčiš sprintom da presečeš loptu koju ti bacaš njemu za kontakt. Ne, ti si odbrana, jel? I si završio s napadom, ti odbrana. Baciš loptu u ovom trećem i strčiš kontra napad. Kontra od lopte tamo i dolaziš na polovinu. Ti, kako si završio s napadom, probaš da presečeš tu loptu koja se baca. Ako se preseče, ostavi je dole. Ako ne, hop, budi oprezan u close outu da te igrač ne probije. Treći igrač, šta radi? Protiv tebe, ko postaje odbrambeni igrač? Ko postaje od njih dvojice? Ko? Napadač, jel' tako? Znači, ako je on krenuo po onoj strani da završava, beži, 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 tamo, ti se, ne smeš da ulaziš u teren, ali se krećeš ovde, odaljavaš put njemu da dolazi od tebe. Primaš loptu i gledaš da ga napadneš sa prednošću. I stalno imamo rotaciju, minut se radi, pauza je 2 minuta, nekoliko serija. Ajde vidimo. Gledaj, a? Ne, ne, sad ima, nema ograničenja. Ajde. Trči nazad. Trči nazad. E, stop, stop, stop. A zašto trčiš na kontru ovdje? Pa jednako pravilo za kontra napada raširiš na kontra stranu. A još jednom krenite. Neće vas terati minut, radite samo da ljudi vide otprilike koji intenzitet potreba. Baci loptu. Kontra napad istrči. Kreće se sad, kontra, beže od njega, beže od njega. Po pola terena, po pola terena. Ne ulazi unutra. Baci loptu, istrči u kontru. Vam, ajde, bolje hvata je odbran. Baci loptu odmah, odmah, istrči u kontru, istrči u kontru. Reaguj. Dobro, stani. Kad je u pitanju improvizacija, naprimjer, često sam radio ove vežbe. Ova dvojica što su bile jedan na jedan, neka krenu odavde. Ko je bio jedan na jedan u startu? Njih dvojica. Daj mi još dvojicu da krenu jedan na jedan odavde. Najbolji centar nek stane u odbranu. Imam ih jednog više, sine. Treba mi 5 igrača. Dobro. E, sad. Ajde, beli neka budu napad. Ti stani ovde na poziciju korektora. I kako krene neko na prodor, neka uđe u situaciju 2 na 1. Vas dvojica krećete istovremeno i treba da sarađujete. Da sarađujete, da dođete do situacije makar 1 na 1. Da se završava. Znači, gledaj kako ćeš. Jel imaš pištaljku neko? Samo lopte kod odbranbenih igrača, na znak pištaljke je uručena lopta napadačima, dve lopte imaju, jel? Sa dve lopte se radi. Šta ti radiš? Sine, ko ti dođe na sledovanje, ti ideš na njega mu upriš rampu. Vas dvojica, probajte da nađete način da sarađujete, vas dvojica koje ste u napadu, gledajte.
Stani. Pa što se stao u driblu? Vidi, na primjer, neka ideja, a treba pustiti igrače da same pronađu ideje, i bi bila da si ti driblo, krenuo i vratio se nazad. Nemoj hvataš loptu dok nemaš rešenje. Onog momenta kad je on krenuo i kad je centar krenuo tamo na njega, tog momenta ti imaš 1-1, je li tako? Pa nije 1-1. Ajde da probate da u tom smislu tajminga nešto uradite. Vrati se. Pa iskoristi dok... Moraš da iskoristiš, promeni odbrana napad. Moraš da iskoristiš da ga napadneš 1-1 dok je centar zaokupljen pomoću ovde. Možete naći neki drugi način saradnje, ej. Napravite ukrštanje jedan drugom. Zapetlja ih pre nego što krenete 1-1. Ajde. Stani. Pa što staješ u driblingu? Tvoja ideja je da ti njega fintiraš, da vežeš ovog centra. Ako nije, završit ćeš 1-1. A ako je centar izašao za tebe, kreni driblingom unazad. Tog momenta ti nemoj si na pola terena, nego si u situaciji da možda napadneš 1-1 kada je centar izašao. I što ga još hvataš ako se centar okreće ovamo, tog momenta ti napadni ponovo ovog igrača. 3-4 situacija. Znači, ovde radimo, možda kreneš od polovine, posle toga si u poziciji korektora, jel? Napad nema limite, igrate pressing, imate leđa, možete da igrate i overplay, možete da preuzimate, znaš. Znači, vi možete neki put uraditi udvajanje, na primjer, daj loptu ovom igraču, daj loptu igraču. Sad, jeste, možeš tako odmah ili ako je krenula dribla prema tebi i sve. Nemoj mnogo da izlaziš napolje. Ti si tamo i čuvaš im leđe. U startu si na pola, posle si u reketu. Vi znate da imate leđa, overplay pozicija kao da je 3 zona, 2 čovjek, teraj ga na backdoor, zaleti igrača u prodor, na svaki prodor ti pomažeš. Kad on pomaže, nemoj drugi igrači da pomažu, nego pojačavaju. I posle, dat koš ili nije dat koš, idete u 4-3 kontranapad. Da vežbamo odmah i tranziciju. O, brzo! Imao si 1-1. Centar pomaže! Gotovo! Samo nemoj tamo ko je skinuo loptu, nemoj da dribla, znaš? Ako nema razloga, imaš igrača ispred, guraj ga, jevi ga ponovo. Ajde, odvrne noću da osetim, ne morate da udvajate. Drži čvrsto svog igrača 1-1. Ako ga obiđe, ne izlazi drugi igrač, tu je centar koji mu čuva leđa. Teraj na backdoor, teraj na ulaz. Ajde. I posle eksplodiraj u 4-3. Tako, teraj ga. Lako ti prima loptu. Gledaj dole. Stop. Znaš, nemoj da komplikujemo mnogo. Ti si trebao primiš loptu sa dve noge duboko u reketu i da daš zicu, razumeš? Sedite tamo. Naravno, ovo je, na primjer, jedan deo vežbi koji koristim da bi naučio igrače da igraju u prostoru od 7 do 18 sekundi, gde se dešava 70% situacija gde oni moraju da znaju da improvizuju, i to timski da improvizuju. Jer odatle dolazi većina koša. Ono sigurno što je postalo zadnjih godina tendencija i što daje uspeh u odbrani, nisu široke odbrane sa velikom agresivnošću na igrače bez lopte, nego takozvane pack line odbrane. Da je pack line jedna linija otprilike ovde, ovih dimenzija, da igrači koji nisu na lopti treba budu u sklopu te linije, unutar te linije, nisu na overplay poziciji, nego prave zid prema lopti.
Na loptu se izlazi agresivno, osim na lošeg šutera, i sa obe strane, u momentu primanja lopte, ja primam pet igrača prema meni. Jednog s desne strane, jednog s leve strane, koji su jako skočili ka lopte. I praktično na svaki pas je close out svih pet igrača i svaki put igrač koji primi loptu treba da ima predstavu da mu nije rezon da igra jedan na jedan, jer su svi prema njemu, nego da uradi pas. Te back line odbrane su nešto što predstavlja problem, pogotovo na važnim utakmicama kada se te važnost utakmice oseti i kroz precizno šuta. E sad, ono što razbija odbranu, to je veliki broj rotacija. Scramble situacija u kojoj se odbrana nalazi. I preuzimanje se pokazalo kao normalno preuzimanje, ne možete raditi tokom cele utakmice. I ne možete raditi sa svakom postavom i ne možete raditi ukoliko nije uvežbavan. Playmakeri treba budu visoki. Da mogu izvesno vreme da zadrže centra, da se ne spusti makar 3 sekunde, a u određenim situacijama ga da čuvaju jedan na jedan, pa makar u krajnjoj liniji da naprave faul, ali da se ne dozvoli lakoš. Ključ je da petica možda preuzme jedinicu. Da nemate igrača koji slabo brani pick and roll, da ako imate takvog igrača, protivnik će da napada preko njega i to je gotova stvar. Da, četvorka, pa ona apsolutno mora da ima brzinu nogu da drži spoljnjeg igrača. I videli ste to, na primjer, prošle godine je radio CSKA, Željko Obradović sa ovim Fenerom je mnogo radio. Uopšte, možda od tipičnih odbrana ostaje Olimpijakos, da ostaje u nekim školskim odbranama, mada su i oni imali određenu količinu preuzimanja. Evo, žao mi je što Pjaca ne drži svoj specijalitet, neks odbranu od ovoga pick and rolla, gde praktično na middle pick centar fintira da pomaže, a pomaže sledeći igrač ili fintom koji se vrlo usko postavio i sad ukoliko je potrebna radi se rotacija, ukoliko ima tamo treći igrač. Mislio sam da će onda priča o tome, da to je radila i Valencija. Jednostavno, treneri izlaze iz školskih odbrana, ono, uslovno rečeno, u piku. I preuzimanje je postalo veoma važno, jer omogućava da odbrana bude kompaktna, da igrač ne stiče prednost na bloku, da u rolu ne damo brzo spuštanje igrača, u rolu 3 sekunde mali igrač drži, i ukoliko sa strane pomoći postoji viši igrač, to je jedina rotacija koja se radi, taj viši igrač sa strane pomoći dočekuje ovog igrača koji je spustio, a taj manji igrač ide na stranu pomoći. Nemamo dobra rešenja za to. U NBA je malo drugčija situacija, ilegalna odbrana stvara veliki prostor i brzina i kvalitet tih igrača ipak na neki način olakšava rešavanje preuzimanja, ali i tamo je to problem. Preuzimanje je problem za napad. Jer napad šta radi? Ili ne reaguje, ili reaguje tako što stane. Znači oni preuzmu prvi blok. Dobro, dosta ekipa neće sa peticom preuzeti prvi blok. Ali, znači prvi blok koji se preuzme, sad ako se ti zakopaš, izgubiš kontinuitet, izgubiš ritam napada, pokušavaš da to rešiš praktično i to je veliki problem. Naravno, skok u napadu je rešenje, spuštanje lopte na visokog igrača koji je dve noge u reketu ispod koša je rešenje. Ali ne treba možda da se stane posle prvog preuzimanja, već da se nastavi sa kretnjom i da se iz drugih pozicija takođe gleda se spusti i kazni taj mismeč. U svakom slučaju to je problem. Uslov za to je da napravite ekipu koja da ima visoke playmakere, da ima centre kao što je ovaj, što igra u CSKA, na primjer, ovaj... Jeste. On koji može, i slične tih tipova koji mogu da preuzmu jedinicu, ja ne pričam za petice, za četvorke. One apsolutno moraju da budu u stanju da drže jedan na jedan. I sad, naravno da napad mora da odgovara na to. Isto svojom nekom metodikom, ali da se bavi dosta kad se rade vežbe 1 na 1 ili 5 na 5 i sve, da se radi 1 na 1 u mismatch situaciji. Jer to preuzimanje počinje od momenta kad se završi napad.
da automatski preuzmeš igrača koji je tebe čuo. Ako su oni preuzeli, ne juriš svog igrača. Čuvaš onog igrača koji je tebe tog momenta preuzeo do neke situacije kad ćeš se vratiti na svog ili ostati ovdje. I to je postao veliki problem. Veliki problem za napad. Možda i zbog toga što se suviše puno oslanjamo u obuci i u igri na pik. I što nemamo dovoljno kvalitetna rješenja jedan na jedan. U svakom slučaju preuzimanje on smanjuje broj rotacija, znači sprečava skrembl u odbrani. Ne možeš igrati cijele utakmice po meni, nego kad se utakmica lomi i treba se igrati s onom postavom koja možda preuzima. Imaš nekog malog playmakera, sa njega igraš drugčije, ili ga izvadiš tog momenta pa sa postavom gdje možeš da preuzimaš ili sa centrom koji to može da uradi, odigraš 5-6 minuta kad se lomi utakmica, a to, boga mi, može se produžiti na drugi neki period. Kad su u pitanju preuzimanja na blokove bez lopte, čini mi se da se to malo bolje rešava. Mada smo prošle godine imali slučaj da je CSKA, preuzimajući na blokovima bez lopte, dominirao tom utakmicom i dobio. Nije bilo samo preuzimanje na ovim pikovima. Veoma dominantna odbrana protiv pika. Čak neka statistika pokazuje da je pik najmanje uspešan protiv preuzimanja. Ovo su neke stvari na koje sam ja teo kao crtice da vam skrenem pažnju kad je u pitanju ono što se dešava u modernoj košarci, kako ih ja vidim. Da morate da, kad je u pitanju igra u napadu, obučite igrača koji moraju 70% koševa daju, iako igraju najkvalitetnije akcije i odličnu kontru, 70% treba daju u nekim situacijama koje nisu ni kontra napad, niti akcije. Da moraju da budu u stanju da improvizuju i to timski da improvizuju. Da otvaraju jedan drugome prostor i da u taj prostor utrčava igrač ili igra jedan na jedan. Da, pri tome mora da se sprema dosta na napad protiv preuzimanja, jer u odbrani postaje tendencija preuzimanje i to je pokazalo veliki uspjeh. Smanjuje broj rotacije u odbrani, što znači da ne dovodi do skrembla u odbrani, napad nema adekvatna rješenja, zaustavi se, izgubi se ritam, iako se napravi selekcija koja to može da brani, to je sad najuspešnija odbrana na ovim velikim takmičenjama. Pod uslovom da je vežbana, da se zna, nije to prosto preuzimanje. Ovaj igrač mora pod uglom iskoči, onaj što je ispod, mora da drži igrača 3 sekunde. Rotacija mora da, smanjivanje mismeča mora da dođe brzo. Mora da se zna kad se uradi faul. Ej, na kraju dobijaju ekipe koje prave faul. A da ne pričam, na kraju dobijaju ekipe kojima se ne sviraju faul. Koje nametnu takav kriterijum suđenja. Ali dobro, to ne mora da bude tu neka također i ovo niska postava, znači niska postava s 4 spoljne igrača, ne s četvorkom koja je široko, nego s 4 spoljne igrača je nešto što sigurno ima svoju neku budućnost, neće to biti isključivi način igra na košarke. A jedno vrijeme u Americi Atlanta tako dobro i San Antonio i tako dalje drži se nekih više evropskih sfeali principa, ali jedno vreme je Atlanta bila jedina ekipa koja je igrala na klasičan način sa dva centra.